Pa balon. Bravo, treba mi zavezati, izvoli. I sad. Sad sam se za prst zavezao. Nisam normalan, pa da. Ajno. 1, 2. Pa i ovaj štap mi otišao. I pretvorila ga u prigodnu crvenu maramu. Daj mi jednu zelenu unutra u crvenu, napravi abrakadabra i u sekundi te zelene više ne. Kako se ovaj mladi dečko zove? Pa dajte mu pjesme. Imao sam jedan trik. Zvonec ostaju u sjećanju, što nikad neće proći. Pa uspio sam